I pozdrav ljudi, dobrodošli u novi klip. Danas ćemo igrati Unturned. Naravno igrat ćemo single player zato što nam neki anti-cheat ne znam zašto treba. Kad igramo multiplayer pa snimat ćemo oko 9 minuta, tako nešto. Pa ajmo da uđemo kako se zove u Unturned. Čekaj samo da nađem, evo ga. Samo da uđemo s tim, važi. Ljudi, molim te sad čekajte malo. Ja moram šifru da unesem, naravno nećete vidjeti koja mi je šifra, login. Ljudi, evo nas, malo sam se negdje zagledao, idemo u Start, ne, Library Games. Evo ga, Unturned, imam još games, sad čekaj samo online, ne, hoću da budem offline, neću online, da me smara, sad nemam prijatelje. Unturned, idemo play, ljudi, ajmo da nam upali Unturned, pa možemo da krenemo da snimamo, snimamo, je. Bate ljudi, ne znam zašto. Ale. Sad čekajte, nešto sam zezna, aha. Pronađi prostor. I da ljudi snimamo Unturned. Da. Ljudi, sad čekajmo samo da se očita ovaj Unturned. Evo ga. Što ne znam čekajte, možda povećamo svrku, ne možemo povećamo screen, nije glupost. Što piše not responsion, to ne valja, ne. Aha, evo ga. Sad ćemo mi ljudi da krenemo da igramo. S početka neko, možda se vjerojatno ćemo imati stvari, ali okej. A da idemo iz početka, sve play. Idemo reset world, reset, idemo play iz početka. Da ne bi morali, a sad imamo, dođemo u ratu, stvarimo se, imamo ljudi, Boga i oca, bratu, to ne valim. Hoću da survivalam, da vidimo naše, čekaj, kako se zaborio sam, aha, skoro sam, koliko dugo nisam igrao, zaborio sam skoro i kontrole, ljudi. Da, ovo je onaj novi update, sačekaj, sad je, aha, to je novi update. Sad ćemo, znači ovo je Prison, čuo sam, da kad idemo u Prison da možda damo one Prison stvari, i da, Prison mačetu, da, Prison mačeta je baš dobra, mislim, da se u Prisonu nađe, evo nas sad da se sad, kad dobijemo za, police, ole, ljudi, gledajte nas već kako smo, brate. U Prisoner Bull smo handcuffs dobili. A vjerojatno nema ništa. Da ćemo naprijed samo da ubijemo ovo daleko. 3 experience-a. Nadam se da vidite. Sad čekajte, molim vas. Dobro, ima goriva, nema veze. Šta je ovo? Pa ovo je flashlight. Kako se blue flare, ovo, pick up bright fruits. Će nam trebati, missing frills, missing power swords. Može pobegnemo s ovim, ali nećemo, tražimo sve stvari čim smo se spavnali. Samo da zakoljemo ovoga zombija. Op. Malo laga jer snijamo, okej. Nema veze. Mislim da vidite, okej. Kako se zove, dobro. Čepa okupimo kako se zove, op. Da se ostavit ću link, a stvari neću, jer ne snimam sve da snimam, ali u zadnjem klipu je Marko ostavio link od mog kanala, zato što mi je drug, ja sam njemu, snimali smo zajedno. Pošto sam ja u mojim klipovima ostavio link od njegovog kanala, pa da on ostavi i od moga.
Čuo sam ljudi da ovo uopšte ne daje armor, daje samo prostor. Ali dobro, šta će, treba nam prostor, brate. Ovo ih privlači, zato ću pokupiti, sam dobijem ovog zombija lepo ovako. A, flag. Šta nas briga, sad ćemo malo sa power pop. Papa. Bacio nam je ovo malo dugačko. Stavit ćemo ga odmah ovako ovdje. Što dugačke možemo duže da bacimo. Da se prošinjamo pored ovog zombija. Wheat nam treba. Sve ne nam već nam ništa. Hat nam ne treba, mislim sve nam ne treba, imamo police. Imamo chips. Može. Smo već našli sve. Mega majs neki. 4 puta čijao mega majs. Colt, ovdje treba da ima i Colt, valjda. Siguran sam, mislim, nema ja. To je granola. Ovo prvi put vidim naš sam granola. Vidite to. Orange počeo. Ne, poli sve više daje. Mi ipak ne treba. Može. Možda pokupimo što je to, treba će nam da kad budemo pravili nešto. A kako dobijemo municiju, a ne dobijemo pištolje? Nelogično. Šta će nam ljudi municija bez pištolja, mislim? Šta će nas pištolj bez municija? Dobro, kile smo, idemo da pokupimo sve ovo, pa ljudima 7 minuta snimamo, Ipak sam na mjestu da ću da snimam, pošto ne može full screen igrice. Sad sačekajte, nema ništa, da? To nam treba. Sirup i vitamini, naravno, trebaju nam to, ljudi pa pravlja nam health. Para, ne znam zašto će nam para. A da ljudi, kad nađete ovo će vam sve trebati, kako se zove, za heal, to je skupljeno, to mi mnogo treba. Ako me napale budu zombi, samo heal, i ovo se nabildam. Vakcina. Bandage, ostalo. Još jedan bandage, ljudi. Mada su nam zazvali mnogo stvari, ali medicina nam, ljudi, mnogo treba. Zato što bukvalno to ti ceo život je. Kako kažu ljudi, bez medicine nema života. Konačno pištolj, ljudi. Alarm, slučajno sam uključio. Čuti, mama snima. Pa mama, isključio sam mama, mislim da ću nešto, ljudi, da pogrešim kod snimanja, pa da me upozori kada da prekinem, ali ništa, ljudi. Ako se bude malo čulo o klipu, nemojte to za obzir, nema veze, neće nam ništa smetati, naravno. Neće se sad ona baš bukvalno drati, da ne možemo ni da pričamo, ljudi. Battle kola, brate, kola. Hajde, ljudi, trebalo bi da to bude to. Ne, da pokupim ono. Ne mogu, nemam mesta. Ne mogu bi da pojedem nešto. Ovaj čips. I da popijem nešto, evo, na primjer, kako se ovaj... Neću glue. Evo, kao skoro nemam ništa da popijem, Smola, voda, šta je ovo već? Hoću da popijem, šta je ovo? Kako da popijem? Ne mogu popijeti. Čekaj samo da bacim, vidi na sekundu da vidim šta je ovo. Samo se pije. Sada da ne može. Ljudi, nemojte mi zvezati da nemam ništa za piće. Holy crap. Šta je ovo? Okej, konačno nešto. Evo i ovo za piće.